naš kolega stavi, naš čeka, samo da gde je? Mi imamo jednog kolegu koji je totalno tvoja suprotnost. Ti imaš uspeha sa ženama, ovo ono, on, brate, jedine ribe koje je video u zadnjih... Wow. 6 mjeseci su, imam ja riblje papuče, pa ih onda tako... Velik pozdrav za njega. Konzerv. Dođi se, druži sa mnom. Jak se! Šta je, slušao? Imam, brate, naštati terapeuta, on će da te uputi u sve segmente života, kako treba, kako ne treba. Majin, čalo, upoznao si Maju sinoć, ovo je sama je taki. Evo, možda ga pozdraviš, pa onda da te posle šutiram u stomak. Ja veliki pozdrav, evo i od mene sa ulice Beograda. Što bi rekla na pesma, taki, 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 rupa. To je za mene, pa snimu. reši, bebu. Da. Taki volim te džaba, taki želim te džaba. To je pesma za tebe zapravo. Jedan svetski hit. Jeli. Gde si, Ljaksi? Šta radiš? Evo me u samom centru grada, zapravo sad sam želio popričan s ljudima, sad ćemo ih naći opet. Zašto smo ovdje? Pa da bi pričali s ljudima. Prvenstveno da bi ih pitali od kog se drveta prave klompe. Pre toga ću vam reći, evo mala ono na današnji dan rubrika. Na današnji dan umre Alan Rickman. Poznati londonski glumac, prepoznati po ulogama u Umri muški, Robin Hood, Harry Potter ga je proslavio najviše, tad su ljudi saznali i čuvana njegov uloga Professor Snape, je li tako? Da. Ili Hans Gruber u Umri muški kad ga ovaj baca Bruce Willis sa zgrade, kad on pada i onda mu se posle njegov brat se sveti itd. To se pada zna. 20 minuta. To sam želio da vam kažem. Evo, nova godina je, kuca na vrata. Danas ćemo popričati sa ljudima na temu da li mi je lepše i bolje nakon samog sok od maline. Jer znamo da sok od maline smiruje živce i da li znaju da treba popiti pre samog izlaska 3 aktivna uglja da bi pokupio ono toksine i želudca da mi bude bolje. Dobro jutro! Da li možemo? Pa nećemo, naravno, zašto bi pričali uopšte? Mani mi se. A da. A priča telefonom. Ovo priča gospođa telefonom. Evo. Kad neko naiđe, pita, jel mogu da me pitaš nešto? Ćao, da me pitaš nešto. Dobro jutro. Žulim na ispit. Žulimo zan, evo idemo zan. Dobro jutro. Kako to je ispit 1. januara? Mislim, julijanska nova godina je. Zar niste oslobođeni? Pa nismo. Niste? Ne, ali stvarno žurim, izvinite. Vidi ovo, ubrzamo se i ti i ja. Reci mi, da li voliš čoko od maline i da li ti pomože da budeš smirenija? Čoko maline? Da. On smiruje, leči živce. A šta je to? Sok od maline. Aha, ne pijem to. Ne piješ? Ne. Ništa, hvala, divna si. Srećan ispitu, polomi nogu. Nije divna, bre, zove se Marija, bre. Marija. Dobro jutro, kako ste? Žurite na ispit, idemo zajedno. Šta polažete? Metodiku. Metodiku? Da. Šta je tu najbitnije? Pa, s obzirom na to da se spremamo za buduće nastavnike, jako nam je važno. Dobro, znači metodika. Želim vam da metodično to položite. Divni ste. Dobro jutro, srećna nova godina. Kako ste? Odlično. Da li volite sok od maline? Sokove ne pijem više, samo vodu. Ovo samo prirodno ceđeno? Samo vodu. Da, prirodno ceđeno. Dobro, evo, ako je prirodni ceđen sok od maline... Ih, što? Savine, Savine! Ovde je. Savine! Dvije mamike. Kiša. Savine! Izvolite, kolega. Pite, brate. Hvala, divni ste. Slušaj, ne, stani, stani! Pite, brate, da li pije vodu iz kolena? Sad ću da stignem, ovdje na kiši stojim. Kaka me. Pite, da li pije vodu iz kolena, pošto samo pije vodu. Šta je mica? Ti dok... Ali vodu iz kolena. Moj, ti sa vodom iz kolena, da li je moguće? Sad ćemo naći nekom. Evo, vidim najboljeg sagovornika ovog jutra. Ajde. Neverovatno. I kao jedan na jedan. Ajde sad jedan na jedan, ajde jedan na jedan! Dobro jutro! Sveća nova godina. Hvala također. A kako ste? Odlično. Sa kim pričate? Nije tajno. S suprugom. Njemu želimo sveću novu godinu. Hvala, i o mama. Da ste nam živi, zdravi, veliki ponosni. Hvala, najlepše. Šta ste poželili sebi ovog jutra? Da smo živi i zdravi svim. Još godina što? Još nešto, nekad možda neki poklon. Ne, poklon je da se zaposlim, pošto imam s razgovora za posao. Idete sa razgovora za posao? Tako je. Želim vam svu sreću, nadamo se da će to da prođe sve kako treba. Što nisu uzo broj, majmo je bila na razgovoru za posao. Slušaj ovo, vrate. Zapratit će posao na Instagramu. Slušaj ovo.
Znaš Luku Vujovića? Da. Znaš, on ima najjaču foru da uzme broj ribama, brate. Priđe ribi, neko i kaže, izvini, li imaš za poruku? Ugasi mi se telefon. I onda mu da telefon i on pošalje sam sebi poruku da ostane broj. Dobro, forica. Inače, evo sad ću reći gledalcima, ovo mi je sjajno, evo kad smo već kod toga. Kažete, ovako uzmete, ovako priđete devojci i ovako... Leo, Leo, budi dobar, ja. Da se radi. Molim te, ne znam gde mi je telefon, okreni. Dođi. I ona okreni, ti samo izvediš telefon, kao hvala, ćao, dođi, to je to. I ostane ti memorisan broj. Kolega, kakva poruka, samo cima, razumeš? Nema, nije ništa drugo potrebno. Nije, brate, nije... tajne velikih majstora. Alo, nije ni čudo, brate, što ti je omiljena pesma od Olivera Mandića, ako lažem tu meseci, ostatak znaš. Ostatak nisam upućen. Evo nas, znači, ulica Vase Čarapića. Kolega, ovako ćemo. Ja se nadam da ćemo na ovaj lep dan još nešto da uradimo, da ne bi sada jurili ulicom u prazno. Javit ćemo se kad bude bila jedna ekstremna gužva, čuo sam da se organizuje nešto u Knez Mihajlovoj, pa ćemo da se uključimo za 12 sekundi i 15 minuta još jednom i dolazimo u studiju da popričamo zašto smo se uključili. Ajde, brate, eto ti taj stubić tu, sedi na njega, pa se čujemo kasno. Aj, čao. Ajde, Bog ti dao sreće i zdravlja. Nadam se da ovo niko nije razumeo na kraju.